Prva poslanica Jovanova, prva glava. Uvod. Što beše od početka, što smo čuli, što smo videli svojim očima, što posmatrasmo i što naše ruke opipaše o reči života, i život se javi, i videli smo ga, i svedočimo, i objavljujemo vam večni život koji beše u Oca, a nama se javi. Što smo videli i čuli, to i vama objavljujemo, da i vi imate zajednicu sa nama. A naša zajednica je sa Ocem i sa Sinom njegovim Isusom Hristom. I mi pišemo ovo, da naša radost bude potpuna. Bog je svetlost. I ovo je vest koju smo čuli od njega i vama javljamo, da je Bog svetlost i u njemu nema nikakve tame. Ako kažemo da imamo zajednicu s njim, a u tami hodimo, lažemo i ne tvorimo istinu. Ako pak hodimo u svetlosti, kao što je on sam u svetlosti, imamo zajednicu jedan s drugim i krv Sina njegova Isusa Hrista čisti nas od svakoga greha. Ako kažemo da nemamo greha, sami sebe varamo i istine nema u nama. Ako ispovedamo svoje grehe, on je veran i pravedan da nam oprosti grehe i očisti nas od svake nepravednosti. Ako kažemo da nismo zgrešili, pravimo ga lažom i njegove reči nema u nama.